20. vek je dosta turbulentan, pun događaja i železnica je delila sudbinu, da kažemo, naroda. Dolaskom na presto Petra Karađorđevića počeo je privredni polet i železnica je doživela zamah, počela je njena dalja izgradnja. Tokom ratova balkanskih, Prvog svetskog rata kao i drugog, železničari su aktivno učestvovali u borbama, ali nekako kada govorimo o železnici, obično mislimo na neki, na tehnički napredak. Tako da bih ja toku 20. veka izdvojila taj period elektrifikacije, modernizacije železnice, koji je usledio nakon Drugog svetskog rata. I možda neka, eto za mene, neki događaj je to otvaranje, izgradnja i otvaranje pruge Beograd-Bar 1976. koja je zaista bila moderna pruga. Ostvaren je san povezivanje sa Jadranskim morem. Imamo podatak da su još 1856. godine ljudi razmišljali o tome kako bi bilo jako dobro da se Srbija poveže sa Jadranskim morem. Odbor za poboljšanje trgovine je to predlagao.